Pravoslavni vernici za koji dan ponovo će se okupiti oko trpeza sa svojim najbližima. U četvrtak za Badnji dan objekat će raditi kao i 31. U prepodnevnim satima bit će dve smene za građanstvo u Ledenoj dvorani, a onda, znajući upravo običaje našeg naroda, da se nekako posle podne svi okupimo već na Badnjem ručku ili večeri, i objekat će shodno tome raditi do 17 sati. Na Božić u prepodnevnim satima neće biti otvoren objekat, ali posle podne već svi koji posle Božićnog ručka mogu da dođu na spens i uživaju ponovo u klizanju u smenama od 18 do 20 sati. Drugi dan Božića pa sve nadalje radit će objekat redovno, kao što sam sad već spomenula, i radnim danom postoji jedan raspored i vikendom po 4 smene.